Milenko, koga biše teško da si Makedonec, a to je 1986. i 87. Ne znam ti koga si gledan. Koliko godina? Pa 7 godini su. I oni imali po toliko. 6 toliko, da, 6 godina. Milenko zastanal kako komentator na televizija Skopje, togašna, svega se, ta se vika makedonska televizija. Na stranu na Makedonija vizavi strana na Jugoslavije, odnosno Srbija. Za Vardar, a kontra Crvena zvezda. Bef šikaniran, bef suspendiran, 7,5 meseci bef suspendiran. Nemaše novinar u Nova Makedonija večer u radio Skopje, u radio i u televizija Skopje, što ne napiša i ne me napadna za nešto. Samo Milenko. Znam, da. Imam sedi na toj moment. Jedinstven koji od prv moment pravil prilozi ušte kao gušter mal za komite bil Milenko Nedokozmi. Tako da sega, koja će pišeš ti za mene nešto, malko će, malko će rećeš, čekaj ovoj dečko, mnogo dugačko traje. Zašto ovako dolgo traje? Zašto nikako umeđu vreme ne ispogina? Zašto nikako umeđu vreme ne uvena? Zašto je tak? I zašto je ova emisija se ja i tiše da pravime toliko gledana? E pa ja sam se prašao. I to što za to sam došao. To je sosema mnogo krucijalni prašanje se ti. Koja će gominat moje to, koja će se kačat svoj ekipa na Hajmak Čalan, koja će bidat od stabilna rabota. Sportski komentator vo jugoslovensko vreme beše ministar. Jedno najstabilno. Ministar. Formula 1. Sena, Mansell, Piquet, Alboreto. Ama i fancy, mnogo fancy rabota je ta. Monte Carlo, Estoril. I to ja go rizikujem, zašto za Vardar? Majkata, ajde ve vidam vas, be frajeri. Ajde ve vidam vas, frajeri. Evo gi ovde kad te tratkite se, ušte moj. I ovde gi imam i onda, gi pokažu u jedna emisija. Sram mi je da pravam, amo će napravam pak emisija da se vidi ko je koji. Ti treba da imaš malku respekt, da rećeš čekaj, za niv site i za tebe sam Čičko Milenko jas. Tako je. I to treba, ako nemaš respekt kon povoza sam i kon neko je što je napravio, znači nemaš domašna kultura, domašno, osnovno, vospitanije nemaš. A to aj fali na ova država.